Odustala. I dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju Pitam za druga. Iskreno da vam kažem, ja se od samog starta bojim da bilo šta ti i ja večeras pričamo, jer smo prognozirale i svašta nešto prizvale kad smo bile posljednji put zajedno u emisiji. Šta smo prizvale? Rekli smo kako narod više ne komentariše Taroviša, kako su se privikli. Onda si ti rekla da imaš osjećaj da će se neko izaći iz zadruge. Ne, postavila sam pitanje gledaocu šta misliš da li će svi izdržati do kraja. Ja mislim, ili tebi možda. Da, i ti si rekla da misliš. Ja sam rekla kao, ma izdržat će, ti si rekla, ma neće. I evo što se desi. Da, ali niko nije sumnjao da će Tara da bude ta koja će da napusti zadrugu. Nekako više su ljudi kladili da će Ša biti taj koji će da napusti zadrugu. Pređe taj krov konačno. Da, da, ali eto, Tara diskvalifikovana, da kažem nešto što je sigurno obeležilo dan iza nas. Mi smo tu naravno da vam pustimo sve, ako ste nešto propustili, da se podsjetite šta se sve to desilo, kakav haos, kako je Ša reagovao kad je Tara izašla, kako se završila svađa Miljane i Tare i tako i dalje i tako dalje. Kakve su reakcije za drugara bile na Tarinu diskvalifikaciju, još mnogo, mnogo toga šta još god. Još mnogo, mnogo da. Svađa. Da, da. Kao ne samo to, ali sve to ćemo, naravno, kao što je Ivana rekla, gledati sa vama večeras. Pre nego što počnemo sa onim zvaničnim delom, da kažemo da čitate Red Portal, jer tamo piše sve što vas zanima i što niste znali da vas zanima, da slušate Red Radio samo kada ne gledate Red Televiziju i naravno da posjetite redtv.rs da se informišete o svim emisijama, da ono što ste propustili pogledate neke delove iz emisija, da pogledate koje ćete filmove gledati i kad smo kod Instagram profila, naravno da ne zaobiđete i naš profil, a to je red_pitam_za_druga. Večeras imamo gosta malo neobičnog, možda i ne uđe na kraju u studio, a u pitanju je jedna beba. Vidjet ćete, ostanite uz nas celu emisiju. Ili imaš nešto još da dodaš? Beba je krenula pa se vratila, Ivana se zato smije. Da, meni voljela bi da nam se pridružila, ali pridružit će nam sigurno u nekom, da kažemo, narednom minutu, času. Samo da nagovorimo. Šta još reći? Zovite, glasajte, igrajte kviz Cepter Hotel Vrnjačka na Instagramu u Vrnjačkoj banji. Predivan jedan hotel, predivan vikend možete tamo da provedete sa svojom porodicom. Da, ako naravno budete znali sve što vas pitamo mi ovde u kvizu i ako osvojite tu nagradu. Javljajte se, komentarišite, naravno tri highlighta kao i uvek. Zovite, glasajte. Ako imate neku sugestiju, tu smo da čujemo. Ne, da uvažimo. Da, samo ćemo vas poslušati. Tu smo da čujemo što nam se sviđa i da ne čujemo što nam se ne sviđa, logično. I to je to. Ajde da mi počnemo emisiju. Hajde, idemo na prvi naslov za večeras. Da. Buđenje nakon karambola. Sumorno jutro za pojedine zadrugare, a ovi parovi uživali su u ljubavi. Jutro stvarno nakon karambola kao što piše. Da. Znači stvarno je bilo žestoko večer što bi se reklo. Trebalo je da se zadrugari uopšte probude posle takve večeri. Eto, hvala Bogu, imamo i ljubavne parove pa je neko uživo i u ljubavi. Da, definitivno karambol, ali stvarno karambol. Nekako svako večer počinjemo sa tim naslovima i uvek. Jedan od prvih naslova bude karambol ili skandal ili skandalozno, ali eto... Šok i ostalo. Ali ovo definitivno stvarno bio karambol. Tara i njeno, da kažem, ta njena diskvalifikacija koja je opet, kažem, obeležilo jučerašnji dan, verovatno i nedelju. I to je to. Reakcije za drugara ćemo videti. A tu smo da, naravno, gledamo šta se dalje dešava sa trenutnim učesnicima. A kad smo kod te situacije, idemo na sljedeći naslov. Kaže ovako, ovoliko nije plakao kada je saznao da se razvodi od Ivane. Ša prolio reku suza zbog Tarine diskvalifikacije, ne može da prestane. Verovatno da plače. Verovatno da plače. Da plače, da. Ne znaš šta da kažem, vidi se da ga iskreno, da mu iskreno jako teško, a čim se tako čovjek za crvenu želju mu poiskakala. Izgubio je glas. Da, da. Htela sam kažem, jesi čula, jel ga nisi čula juče? Nije imao glasa, jako potresno za njega. Gledat ćete sve to večeras u emisiji. Ja ništa ne bi dodala jer komentarisat ćemo, verovatno ćete i vi zvati da komentarišemo pogotovo tu situaciju. Tako da ja bih da mi pročitamo odmah i sljedeći naslov, a to je nova drama. Jovana i Stefan u žestoko svađi za crnim stolom, uvrede samo pljušte.
I ne, ovo nije naslov od pre neki dan. Ovo je nova svađa, verovali ili ne. Znači, nije naslov od pre neki dan, nismo pogrešili. U pitanju je nova svađa Misice i Karića. Da, definitivno neka tema koja je sad postala toliko aktuelna da svaki dan se dešava jedno te isto svađe, prepirke, a opet su aktuelni. Svaki dan se svađaju, ništa se tu ne menja, pa se mire, kažu ko se bije, taj se voli, a opet ni malo mira, tako da jako interesantno mogu da kažem da su i oni obeležili ovu nedelju zasigurno. Pa da, kad smo kod novih svađa, desilo se nešto neočekivano. Idemo na sledeći naslov. Novi haos. Maja urlala na Janjuša jer nije hteo javno da se izvini, pa odmah nasrnula na njega. Obezbeđenje moralo da ih razdvoji. Evo, ovo nisi očekivala da će Maja i Janjuš da se posvađaju? Naravno. Evo, kaže, iskreno, nisi očekivala. To kao više sad dođe i dnevna doza Maja i Janjuša. Mislim da nemoj da me štipaš je rečenica koja je zasigurno obeležila ovu zadrugu. Ovdje samo treba da kaže izvini. Da. I ovo naslov ne bi, mi ne bi smo imali ovaj naslov da je on rekao izvini. Tako da ne znam stvarno zašto mu je to toliko teško palo, ali dobro. Idemo mi da pogledamo. Sljedeći naslov. Da. Ne znaju šta su. Mišel i Mina celo jutro razgovaraju sa zadrugarima o njihovoj novoj vezi. Još nisu definisali šta su. Jako interesantno, Mišel i Mina. Jedan gledalac koji je zvao juče ili gledateljka, ne mogu se setim, je prokomentarisala i čini mi se da je i Panda se složio i ja takođe, da su se oni tako smuvali i to već za tri dana će ljudi da zaborave da su njih dvoje ikad išta imali. Ali jedna druga gledateljka je rekla nešto interesantno što je meni bilo tada neverovatno, a sad mi ima logike. Rekla je da možda baš zato što su eto tako drugačiji i baš zato što je kraj samog realitija, možda ovo baš bude nešto što će lepo da utiče na Minu. I kažu da se Mina Mišelo sviđala od početka. E, to sam htjela kažem, da li je sinoć to neko ko se javio rekao, ne mogu da se setim, ali kažu da je on to još davno rekao, da se ona njemu sviđa. Gledala sam, to jest čitala sam naravno na Pinkeresu da je i njegov brat se složio, da je ona super devojka za njega, tako da stvarno očekujte neočekivano, kao i uvek u zadruzi. Vidjet ćemo šta se sve još dešavalo. Idemo na poslednji naslov za večeras, a to je Bez stida i srama. Šane prestaje da šokira izjavama za Taru. Evo šta je sada izjavio. Ne bih da otkrivam. Kao što sam rekla, sve gledamo večeras. Sve što je Šaj izjavio, kako je plakao, kako su se drugi svađali, kako su se mirili, šta su pričali. Za 10 sekundi smo na našim mestima i komentarišemo sve.